I pozdrav ljudi, sa vama je Serbian Gamer. Danas igramo jednu igricu koja je, brate, stara 13 godina. Skoro 14, brate. A ona se zove Santa Claus in Trouble. U prevodu, Deda Mraz u nevolji. Znači, pitate se zašto ovo snimam. Zašto ovako staru igricu ja snimam? Pa, brate, zato što je za neverovatnih 8 sati nova godina i ovo je specijal za novu godinu. Pa da krenemo da igramo. Ovo, brate, nisam igrao 100 godina, maj. Stvarno, još koliko dugo nisam igrao. Malo, ko zna kao. Još kao mali sam. Proces. Može izgleda malo glupo. Glup specijal. Ali nisam mogao da nađem ni jednu drugu novogodišnju igricu koja mi se svidela, pa sam eto se setio ove igrice i eto, ajde, daj da igram. Ali ovako nije loša, šta je fali. Mislim, za mlađu decu, ali ja baš i nisam mlad, imam 14 godina, tako da... Ali verovali li ne, ovo je prva igrica koju sam ja igrao u životu. Nekako igrica, ne znam, zanimljiva. Na prvi pogled ne deluje, brate, tako, ali... Meni, kad sam počeo da igram, stvarno ne znam. Evo, ljudi, uzeli smo sad jedan život. Nemamo više 3, nemamo 4. Inače, sada smo skupili 52 paketića. Idemo dalje. Moramo za tačno 4 minuta da stignemo i da pređemo ovu stazu. Mada veoma je laka, znači stvarno je laka staza. Pa bi neko rekao, very, very easy. Na engleskom, veoma, veoma lako. Tako, još jedan život, 5 života. Jajmo, Deda Mraze, nakupi se paketiće sad. Ne, 66.
Uf, kako je bilo blizu. Za malo. Pa. Malo, stvarno malo falilo. Inače, igraću dva nivoa ove igrice, ovaj nivo i još jedan. To bi bilo to. Kupili smo sve paketiće. Njega dekica kakav je. Nije nešto nasmije, ne znam šta. Op, za malo njega da padne. Moramo da pazimo, ovo može lako da, veoma, veoma lako da nas ubi ljudi. Moramo da pazimo. Oooo, preskočio sam te. I jo, i jo. Op, uff, dobro je. Dobro sam prošao. Jo, za malo sada mi udario. Dobar je naziv ove igrice. Za džabe nisu nazvali Deda Mrazu nema. Deda Mraz je na sve ili ništa. Da bi skupio ove paketiće i doneo deci koja su dobra. Vidite koliko je Deda Mraz dobar. Vidite koliko je Deda Mraz dobar. E pa kao što vidite, ne! Kao što vidite, uzeli smo jedan život, ali smo ga odmah potrošili. Ali nema veze, idemo dalje. Imamo još sedam.
I ja bi ovdje izlomio noge. Ljudi, uživao sam sa ovu igricu, moram da igram i treći nivo. Taj treći i stvarno na malo više. A stvarno igrica mi je jako draga. Iako je malo tečija za mene, ali opet ono, imam sam odrastao. Naravno pa. Gore možda kupiš taj paket tu igru. Dobro ne možda ga... Uzmi. Lele, brate. Ja, brate. Uf. Koliko malo fali. Op. Baš ga mu vati da ti. Treba za... Idemo, deda! Bravo! I ja, niko ništa nije mogo da mi uradi i ja sam pokupio sve. E, vi ste mi neki čuvani. Eh, došlo je to vreme kad ja nisam mogao da pređem ovu veoma laku stazu
ali sad, brate, mislim, ono, laganica. Kao mali, on se mučio, ko zna koliko. Jo, brate, ne vero. Ne. Jo, vidi da me vratio. Nije važno, ljudi, da ćemo da skupimo moje paketiće ili ne, važno je mi da pređemo ovu stazu. I dobre, samo dva paketića nam ostala i nismo skupili. I to je bilo to, ljudi. Šta vam kažem, igrica je stvarno ono, ekstra novogodišnja igrica. I također bih teo svima da poželim sretnu novu godinu i božićne praznike, da ih lepo provedete i nadam se da će možda i ovakav jedan Deda Mraz vama doneti neke paketiće koje sam ja skupio. Možda. Zezam se, ljudi. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Sljedeći klip će vjerojatno biti kako napraviti intro u Camtasia Studio 8. A možda ću njega, čak njega prije da stavim nego ovaj specijal. I nemam više šta reći. Vidimo se u tom klipu. A do tada, pozdrav ljudi.